Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ću ja vam da ispričam jednu pričicu što mi se desilo skoro. To je pre neko vreme, ne znam tačno kad bilo. Ljudi, mene je muvala kineskinja. Kineskinja, brate, znači kineski normalno zna, engleski ne zna. Natucuje isto koji ja što natucujem, što jedva se sporazumemo. Ali brate, ona mene muva. Sad ću vam ispričati celu priču kako je to išlo. Inače, svakom komu sam ispričao ovo, tako, nisam sve detaljno pričao, sad ću gledam što detaljnije to da ispričam. Svakom komu sam pričao tu priču, brate, svima je bilo mnogo zanimljivo i smešno. E, sad ćemo kako će to vama, vaše reakcije koje će budu na ovu priču. Ujutro tako ja ustajem, svako jutro, ono, kao kad ustajem. Pogledam, uvek pogledam prvo što radim, pogledam telefon da proverim e-mailovi, brate, koji su stizali, pošto s ovim sponzorima s kojima smo u kontaktu, s kojima sarađujemo, oni su Kinezi uglavnom i tako te neke države, kod kojih je, kad je kod nas noć, kod njih je dan i oni tad šalju poruke. I to znači ujutru ja pogledam kad stignem, oni preko noći slali, šta već. Jedno jutro novi sponzor se javlja, znači kineska slova vidim, Kinez neki. I onda kad otvorim e-mail provalim da je to neka firma, ali da tu firmu zastupa neka ženska osoba, znači neka devojka, ne znam šta, ima neku sličicu, ali ne vidi se tu sad mnogo ko je to, baš da se ono, nije kao Facebook, nego mala sličica. I tu sad ja vidim ono, počinje ono klasičan e-mail, onako, da kažem pismeni e-mail. Dear Jovan, ja gledam, znam i ime, tu na e-mailovima se koristi ono, ime kanala, Dear True or False ili tako već, kako već pišu, ne znam tačno. Uglavnom ne oslovljavaju imenom, brate, nego nebitno. I sad ja vidim ime mi stavila. Kaže, pratim tvoje klipove, mnogo su dobri klipovi, mnogo si zanimljiv, mnogo si smešan, vjerojatno, iako me ne razume, kaže, smešan sam. Ja rekao, uglavnom svaki tako email kad stigne, onda tu automatski u prvi email ima i ponuda. To jest, zašto te kontaktirali, mislim, ne kontaktiraju te sad, ono, kontaktiraju te neku ponudu ih daju za reklamu ili šta god, neku saradnju. Mnogo su dobri klipovi, smešni i tako u tom fazonu sve. Ma ja ne vidim ponudu, nema i ponuda, samo kaže da su dobri klipovi. Ona lično, znači bukvalno. I ja šta ću odgovorim, brate, kajem isto dir, prekucam ono što pišu na njeno na engleski. Ima ime na engleski, ima ime na kineski, brate. I sad ja to kineski ne vem da prekucam englesko ime. Nema veze, na engleski što je napisano ima stvari. I ja kažem hvala puno, ono, u tom pozonu nešto. Stiže drugi email, brate, odgovor na to što sam ja njoj napisao. Kaže, pratim te već dugo vreme, pratim te na Instagram. Mnogo pratioca imaš ovo, ono, ne znam. Ma ja gledam, brate, poruku i ne vidim, i dalje ne vidim ponudu. Šta ona meni ima, ko je, brate, ne znam ni ko je, ni šta je, ništa. I opet ja njoj odgovaram. Super, ono, thank you, drago mi je, šta već sam pisao u tom fazonu, zahvalim, ne znam što mi kaže. Mnogo pratioca imaš, tako te stvari, ne znam, ja jebem li ga, zaboravio sam, nije, ba to bi bilo baš skoro. Onda počne neka kao druga tema. I kreće na mene, pita nešto sad drugo, nešto s koje sam države. Koje sam godište, koju sam školu išao, koje sam smer išao, znači bukvalno sve počnem ispituje i ja onda skapiram da to nema veze, brate, sa sponzorstvom. Znači, bukvalno tolke gluposti me pita, prvo sam pomislio da me pita to, da vidi kakav je narod, da li imamo pare ovde u Srbiji, da možda se prodaju neki proizvodi da bi se ostvarilo sponzorstvo. Pa onda počnem pita gluposti, te godište koje sam, te radim li negde i sve tako, skroz gluposti, brate. I ja tako, to je išao taj chat neko vreme. I onda ona meni pita da li imam WhatsApp, pošto tako na e-mailove se odgovara bukvalno na 24 sata po jednom, brate, pošto ona odgovori mi noću, to jest kad je kod njih dan, ja onda pročitam kad je kod njih noć, pa ja odgovorim i sve tako išlo e-mailovima, brate, bukvalno službeni e-mailovi, taj naš poslovni e-mail koji se koristi za poslovne saradnje, tako taj chat neki debilni, brate, skroz. I ništa, ona meni pita da joj dam broj telefona. Kineskinja mi traži broj telefona, srpski broj telefona, a tu je, brate, minut 10 evra košta poziv. Ja kažem, šta će ti broj, šta će za broj? Kaže da na WhatsApp, kaže da taj chat ostvarimo, gde će non stop da budem u kontaktu. Da ne bude preko e-mail, pošto na e-mail se slabo odgovara, sporo odgovara, kasni se odgovorim i to. Nego ono, bukvalno live chat. I ja joj dam broj da vidim dokle će da ide to i šta će se dešava. Da mi je broj telefona, odmah mi stiže poruka na WhatsApp. Prva poruka u životu koja sam dobio na WhatsApp, ja nisam niko koristio to, samo mi bi instalirao na telefon. I brate, stiže poruka na WhatsApp i dalje tako neka pitanja, onako nenormalna. Uglavnom lična pitanja, brate, lična pitanja. Ne vezana za kanal, ne vezana za posao, brate. I ja jedan dan odlučim se da je pitam šta hoće od mene. Znači, kažem, brate, kaži mi šta hoćeš, šta me napinješ, šta me ispituješ. Umeđu vremenu je ona meni pričala tako neke njene pričice, nešto, gde ona živi, šta ovo, ono. I brate, ja, kao što sam rekao,
pitam je, šta hoćeš od mene, brate, bukvalno, ne tim rečima, ali ono, zašto si me kontaktirala u tom fazonu, brate? Pita ona mene, kaže, hoćeš ti mene da uženiš? Ja prvo po čase pravim šuntov, da vidim da li sam razumeo dobro, rekao, na šta tačno misliš? Samo kažem na šta tačno misliš, šta ti na pamet? I kaže na meni, ja hoću, kaže, ti mene da uženiš. Jel hoćeš ti mene da uženiš? I ja opet se pravim lud. Kaže, ja hoću ti platim. Kaže, ja ti platim, brate, da me ženiš. Hoću živim u vašu državu, sviđa mi se tamo, hoću dođem kod tebe da živim, da snimamo klipove. Rekao, bre, samo što nisam tim rečima rekao, rekao, da si ti normalna, brate. Nešto tako u tom fazonu. Pisa me pitao, kakva to ponuda, poslovna ponuda, šta je? Da li hoće me, da je ženim zbog papire, da sad dobije srpski papire, ne znam, da živi u Srbiju legalno. Mada bude Kinezi ih ima na svaki korak, kako oni dolaze, što ona tako ne dođe, ako hoće da dođe. Da li si zaljubila u mene, ne znam. Pisala mi da sam lep, da sam zgodan, da sam jebemljiga i ja ne znam, šljapa si, lupa gluposti. Brate, nenormalne stvari se dešavaju. Posle toga kad sam ja skapirao tačno šta ona hoće, ja rekao sam joj da se mi nismo dobro razumeli, da je to, da sam ja mislio da je to poslovna ponuda, nekada je to otišao na drugu stranu, da nisam ja tako, ja neću se prodam za pare, neću da ženim nekog za pare, normalno to si veze nema. I tako neko sam, nešto sam mi to objasnio i posle toga mi slala još neke gluposti, ono, kratko nešto i onda je odustala da se javljam, prestala da se javljam, nije se javljala više i tako je se završilo to, ljudi. Sad ne znam koliko vam zanimljivo, meni je mnogo bilo ludo i čudno, brate, dok se to dešavalo, dok to dopisivanje išlo. Sve vreme sam mislio da će neku ponudu da pokaže, jer svi tako, brate, svako te kontaktira zbog YouTube-a, brate. Ma ona si piše nešto gluposti neke i tako se to završilo, znači vidite šta može se desiti, brate, su šuntovi Kinezi, on nije normalno, brate. Majke mi, znači, stvarno, show, brate. Ništa, ljudi, to bilo to. Ako vam se svidela ova priča, brate, pišite u komentarima, pa ću da se sjetim još neke zanimljivosti šta nam se još dešavalo. A mnogo zanimljivosti imamo, znači to nije normalno šta nam se s nama sve dešavalo, nego ne, nisam do sad ništa vama to pričao. A evo, sad ovo nek bude ovakva prva priča. I ako vam se svidela, ljudi, ova priča, možemo da se sjetimo još nečega što nam se dešavalo i da vam pričamo sve to. Lajkujte video, subscribe se na kanal obavezno i vidimo se u narednom klipu. Ćao. Pa ako vam se svidi, brate, možda si da možda... Ne da smijem neći. Nisi tako kažem, da se sjetim još nešto. I ako vam se svidjeli, ljudi, ova priča, možemo da... Da... Opet... Ću ti nemo zrano jedno. Ako vam se svidjeli... Vidim da kom se svijela ova priča, možete, ne mogu me. Ajde sad.